Pa jeste, sve ovo vreme je naše. Znači svako provedeno vreme je naše, neko je zadovoljan tim vremenom, neko nije, neko smatra da je učinio u svom životu ono što je mogao, neko na kraju uvidi da je propustio vreme i moj savjet je uvijek svim ljudima da svaki dan pokušaju da urade nešto korisno za sebe i da se trude. Za sebe, za svoju porodicu i za državu, društvo. Ja sam postao gradonačelnik, odnosno predsednik opštine 2003. na vanrednim izborima, na dosta veliko iznenađenje svih, ali to je meni bio signal da u Pirotu ljudi očekuju neke promene u odnosu na dosadašnje, odnosno dotadašnje funkcionisanje. I velika je bila sreća što su bili neposredni izbori. To je već verovatno neko ili mnogi su to već zaboravili da su bili neposredni izbori. I da je se predsednik opštine te 2003. i 2004. birao neposredno i da nije zavisio od volje skupštine, što ima svoje koristi i što je veoma dobro. Ja bi odmah vratio neposredan izbor. Da vi se i dan danas zalažete za to? Apsolutno. Dakle, narod ako bira odbornike, treba da bira i predsednike opštine i gradonačelnike i gradonačelnici treba da imaju izvršnu vlast i da sprovode svoju politiku i da posle 4 godine ponovo narod o njima odlučuje na izborima. Mislim da se Pirot mnogo promenio za ovih 15 godina. Kao što ste vi rekli, premijer Đinđić je na svojoj turneji Srbije na dobrom putu u prepunoj sali Doma kulture izgovorio zaista jednu rečenicu koja je dugo pratila Pirot posle toga, da je Pirot da liči, ne daje, nego da liči na Prokletu avliju, po tome kakva je atmosfera u privredi, u Pirotu, u društvu, kako grad izgleda, da je mračan i tako dalje. I to je bila naša ideja vodilja da promenimo izgled grada, atmosferu i mislim da smo to učinili. Od atmosfere kada su ljudi u Pirotu negativno govorili o svom gradu, dakle ne samo ljudi sa strane, nego ljudi o Pirotu, iz Pirota, do situacije da se mnogi Piroćanci danas ponose svojim gradom, da vrlo rado pokazuju i ljudima sa strane, mislim i na turiste iz Bugarske, iz inostranstva, ali i ljudima sa strane iz Niša, Beograda i drugih gradova, kako nam izgleda pirotski Ikej, kako su nam asfaltirane ulice, šta smo uradili sa tvrđavom, da imamo zatvoreni plivački bazen, da imamo dobru sportsku infrastrukturu, da se hvalimo turističkim potencijalima kao što su Ćilim, Kačkavalj i Peglana, dakle to je velika razlika. Od toga da negativno govorite o svom gradu, do toga da pozitivno govorite o svom gradu i da se reklamirate. I to je za mene najveća promena. Menjajući grad, da tako kažem, vi ste menjali, pretpostavljam i svoju političku filozofiju ili misao, ali i privatni deo života hteli ili ne. Jeste to osjećali da niste više onaj dečko Vladan Vasić koji je pobedio prvi put? Naravno, hipotetički, pretpostavljam da ćete mi potvrditi. Kako da ne? Dakle, svi se mi menjamo i razvijemo, starimo. Neko iz iskustva uči, neko propusti da nešto nauči. Pa sam se ja verovatno menjao i u svojim stavovima i u svojim razmišljenjima. I odrastajući, mislim da se ove godine vlasti vide na meni. Dakle, svi vidno starimo, pogotovo ako ubacite u brzinu 6. i ne izbacujete 10 i više godina. Da. A u kojem meri ste morali da menjate u nekim situacijama svoju političku filozofiju, a u kojem meri ste to činili zbog toga što ste videli da tako treba? Pa vidite, burno je političko vreme u Srbiji decenijama. Ja sam uvijek se vodio tom mišlju da napravite manji ustupak zarad većih profita za grad. Dakle, ne možete da budete u politici tvrdoglavi i nekad možda i prečesto u privatnom životu bi nešto odbio što u politici prihvatimo. U privatnom životu kada odlučujete samo o sebi ili o svojoj porodici možete da budete mnogo principijalniji i mnogo tvrdoglaviji, a u politici čini mi se možete da ili morate, bolje reći, morate da pravite neke ustupke koje se možda vama i ne sviđaju, zarad toga što vidite kako grad ide dalje, kako se razvija, kako razvijate infrastrukturu i tako dalje.
Sa druge strane, pokazivali smo mi tvrdoglavosti i principijelnosti u politici. Znači, mnoge vlade koje su vodile ovu zemlju su u Srbiji bile u opoziciji, odnosno u Pirotu bili u opoziciji, u Srbiji bili na vlasti. Mnogim opštinskim odborima koji su bili delovi vladajućih partija, koji su želeli da imaju mnogo veći deo kolača vlasti u Pirotu, smo govorili da su oni snažni onoliko koliko su snažni u Pirotu, a ne onoliko koliko su snažni u Beogradu. I treba da prihvate deo odgovornosti za vršenje vlasti onoliko koliko su im Piroćanci dali poverenje, a ne onoliko koliko je narod Srbije dao poverenje njihovim vođama. I to se dešavalo od 2003. evo do 2017. Upravo to, vi ste imali nekoliko teških trenutaka u kojima ste prelomili i donosili odluke koje su kasnije se ispostavili da su bile ispravne. To je bilo teško uraditi. Tako je, dakle, nekad napravite ustupak, ali nekad morate da budete principijelni i da pokažete svoje uverenje da je to tako i hvala Bogu da je vreme testirala ta uverenja i da smo mnogo napravili ispravnih poteza. Ja kažem, principijelnost u politici se ogleda u tome da držite obećanje. I ja sam insistirao na tome da kad se nešto dogovorimo i kada nešto nekom obećamo, onda to i uradimo. Pa makar platili neku cenu. Da. Malo pre ste pomenuli porodicu i ne mogu da vas to ne pitam. U ovih 15 godina, koliko ste uspeli da budete samo svoj, da budete otac porodice, suprug i tako dalje? Pretpostavljam da ljudi koji rade na ovakav način kao vi i vama slični, da im ponekada zatreba više porodice nego što je daje. Pa ja sam siguran da sam u plejadi onih koji posle puno vremena kažu da nisu imali dovoljno vremena za porodicu. I koliko god smo mi svesni toga, uvek su kao neki trenutni problemi koji su stigli na rešavanje prioritetni, a posle vidite da zaista niste imali toliko vremena za porodicu. Ja vidim to pre svega po sinovima koji su stigli do fakulteta, kojima bih se sada više radovao nego onda kada su oni imali vremena za mene. Možda Anja, koja je najmlađa, najviše želi oca, najmanje ga ima, s obzirom da to je problem svakog zaposlenog čoveka i onog ko radi u Tigru, u verižnom sistemu, i onog ko vodi neku organizaciju, i onog ko vodi neku instituciju. Svi mi imamo taj utisak da nam porodica trpi. To izgleda i usud modernih vremena. I još jedno pitanje u ovom uvodu, da sam želeo da prosto čujem vas iznutra. Uvek je neophodno tražiti neki ventil posle umornog, da tako kažem, dana. Gde ih nalazite? Koliko vremena imate za hobije? Gde je ono gde uspevate da vratite nešto od izgubljenih nerava, duše, želja i tako dalje? Pa ja sam se nekad malo više bavio sportom, na primjer, igranje basketa je bilo nešto što je kao izduvni ventil, a sada se bavim mirnim sportima, šetam. Dakle, volim da šetam keom, da šetam i pobližnjim planinama, da plivam u bazenu vikendom kad stignem i da odem do svoje poljske žene. To su neki recepti ili to su neka mesta gde ja tražim mir. I više volim keom da šetam sam, tih pola sata, sat vremena, bez telefona i sam. Koliko vremena imate za prijatelje? Viđamo vas ponekada subotom, nedeljom u kafiću, ponekada ste na fudbalu, nekad na košarci. Ono što Piroćanci cene, to je da se u svim tim opuštenim situacijama ponašate veoma prirodno sa ljudima, bilo kakve i bilo koje kategorije, ako smem da izdelim. Pa, ja sam tu isto, čini mi se, puno puta rekao tu rečenicu da je privilegija ovog posla koji vršim ta da sam upoznao ljude koji vode zemlju na svim nivoima, da mi je patrijarh krstio ćerku, da poznajem predsednike vlade, predsednike republike, ministre, mnogi gradonačelnike, ali sa druge strane se nisam odrekao ni čoveka sa kojim pijem pivo ispred prodavnice u Poljskoj Žani. I trudim se, ne znam koliko su me ljudi doživljavali
na različite načine, ali trudim se zaista da se potpuno normalno ponašam i u kafiću i na utakmici i na poslu. I drago mi je kad čujem od nekih ljudi, kada me upoznaju, da kažu, upo, mi smo promenili mišljenje na bolje o vama. Nije mi drago što su imali negativno mišljenje ili ga nisu imali ispravno, ali mi je drago kada čujem da tako kažem.